Nikola Ristić iz Svibora, Savez viteškog borenja Srbije, dao je pobednika 18. plivanja za časni krst. Cela svečanost će se događati ovde na ovom podijumu. Molim pobednika da se popne gore i da kaže svoj prvi utisak o ovom. Bilo je lepo. Svi smo pobednici danas, svi ovi momci su pobednici. Ja sam samo malo više srećivo njih. Hvala vam što ste došli, hvala vam što ste učestvovali svi sa nama ovde. Pozdravam sve moje prijatelje, porodicu moju, kolege i sve vas. Lijep je dan uz vas bio. A pošto je voda bila veoma hladna, kao što se čuli nekoliko puta, mora da dobije i plašt. Gospodin Srđan Kolarić, predsjednik opštine Čukarica. Bravo Nikola. Nikola Ristić iz Svibora, pobednik 18. svečanog plivanja za časni krst.